Sve je više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koja seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka, opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Ekipa emisije Lepše od Pariza nedavno je bila gost etno sela Čkajin Mali Raj u selu Trnavci kraj Aleksandrovačke župe. Zanatlije, pinteri, domaćini Čkautovići, baveći se restauracijom i pravljenjem bačvi i buradi za vino, kreirali su jedinstvenu seosku turističku ponudu i izazvali naše divljenje, te smo želeli da ih predstavimo u 2 epizode. U prethodnoj epizodi susret sa domaćinima je započet spektakularnim dočekom Kulturno-umetničkog društva Aleksandrovac. Nakon nastupa, domaćin Drakče je predstavio članove porodice. Evo, s moje desne strane je unuka Miljana, supruga Dobrila, unuka Irena, snaja Nena i sin Srđan. Izvolite do naš Mali Raj. A domaćica Dobrila je predstavila posluženje dobrodošlice, sve u domaćoj radinosti. Da se poslužite naš domaći med, voda, rakija i pogaču sa solju. Prvo pogača i so. Možete da probate, izvolite. Lisnata. Da, to je snajka mesila. Stvarno. Naučila je sve krva, da. Nema šale sa snajkom. Nema, čvrsta ruka. Reci mi, Miljana, od čega je med? Med je naš, iz našeg šljivaka, od naših pčela i rakija je naša domaća. Domaćini, živeli. Živjeli. Živjeli. Zdravi. Dobro nam došli. Mi bili. Sa mladim domaćinom Srđanom smo započeli obilazak jedinstvene i pitoresne smeštajne ponude, koja je upriličena u 4 vajata, odnosno ambara, i 2 bačve kapaciteta do 2 osobe. Današnju epizodu nastavljamo obilaskom smeštajnih kapaciteta koje do sada nismo imali prilike da vidimo. Svojim koloritom i ukrasima podsjećaju na nekakvu bajku, da pokažemo magiju unutrašnjosti. Nikakav problem, nema, izvolite. Srđane, prilazimo bačvi i prva asocijacija je na žutu podmornicu čuvenih Beatlesa. Da, to je bačva zaprimine 10.000 litara, inače vuče poreklo iz Negotina, tamo sam je kupio Krajina vino. Posjeduje smeštaj za 2 osobe s izolacijom i klimom. 2,20 je širina, znači mogu odrasli baš, da kažem, ko je malo onako duži. Važan detalj je da je napravljen od hrasta. Da, hrast, i to je hrast ovaj, kako se zove, slavonski, koji kod nas više nema. Nekad je bio, kad je bila Jugoslavija u celosti, pa je se moglo tada i raditi. Možemo da kažemo da u 10.000 litara staju 2 osobe. Da. Znači, samo pola Beatlesa može da stane. Da. Ali nema bačvi od 20.000 litara. Nema. Da vidimo unutrašnjost. Nikakav problem nema, izvolite. Kako je dobro ispao ovaj mozaik na podu.
To su počice, kupimo u našem stovarištu gde počice se prodaju, a i nama se uklapaju u taj ambijent jer napravimo mozaik koji nama i veoma lepo i interesantno izgleda. Domaćine Drakče, kad prenesete jedno staro bura od 10.000 litara, koliko vam treba vremena da ga sredite? To je minimum 10 dana. Da bi je sredili sve tuto komplet i uradili izolaciju, krov, struju, vodu i sve to. Zavisi po želje kako ko hoće. Srđane, celo domaćinstvo, a posebno smeštaj, deluju kao da smo ušli u sliku naivnih slikara. Jel to i bio cilj? Pa gledajte sada, pa baš tako. Ja sam radio tih mnogo kućica Srbije, a i šire, tako da sam hteo da napravim ovaj kutak da meni bude to nešto zanimljivo, ne da bi neke velike zarade tu ja imao od smeštaja ili bilo čega šta i već, nego onako da dođu moji prijatelji da uživaju sa mnom u tom ambijentu, u mom krugu i gde ja mogu da se opustim i normalno da funkcioniš, što bi se rekao onako. Važno je da napomenemo da niste zaboravili ni na komfor, pa ovde imamo klimu. A kako se greje? Isto ima grejna jedinica, evo sad pokažemo tu na štelimo i ono da mesiš koliko god hoćeš i to je to. Evo TV imate iznad ovde na ovoj strani, ovde piće uvek ima nešto za pićence, to je to. Stigo smo i do najneobičnijeg toaleta seoskog turizma Srbije. Koja je zapremina ovog bureta? To nije buret, to je se kaca tretira kod nas zove. Inače je zapremina negdje oko 6.000 litara. Ono je preinačeno, napravljeno u smislu toaleta, tako da obslužuje te dve bače koje su za smeštaj namenjene. Kuća Aranđela Čkautovića i sinova, građena 1910. godine. Tada nisu imali baš mnogo školovanih ljudi, tako da je to neko ispisao i progutao je jedno slovo. Ali to govori o dugoj tradiciji vaše porodice i čitavog kraja. Da. Kako su tada građene kuće? Ba, to s vama vazda nešto u tom fazonu. To je moja dedovina. Tako da sam to obnovio sa spoljne strane i nisam hteo, kad sam uljuštio ta 3 svoja kreča, ono se pojavio to, nisam hteo ništa da diram, stavio sam ovako ovo tako. To je za dušu. A i za dušu i godina kad je to urađeno. Kuća je isto u pripremi za goste. Normalno. Čeka nas obilazak još jednog vajeta. Nikakav problem, idemo dalje. Srđane, ovo nije vajat, ali s polja mnogo ljubko izgleda. Nije vajat, ovo je kućica od blata, zadnja koja je, mislim, urađena u tom fazonu i smeštena jedinica za jednu osobu do 2. Izvolite da pogledate. Još jedno remek delo naive. Kao da smo ušli u komadić neba. Da? Plava je muška boja, ali su ovde nežni i ženstveni tonovi. Pa nežna varijanta je, gledaj sad, boje se, moramo malo kombinovati sa bojama, ljudi su različiti kao što smo šareni, tako da budu i boje šarene. Inače, ovo je kućica sa spoljne strane obožena sa drvetom. Inače, to je ista kućica kao ono što ste malo pre vidjeli tamo od 1910. godine, iste godine su se i gradile. Taj čekonje, da ga definišemo, je iz te kućice, mi smo ga samo malo našminkali i doterali da bude kako treba. Ovdje je sudopera urađena od cigle, šporet je klasično naše grejno telo, pošto šuma evo spustila se do našeg dvorišta kako se gasi stanovništvo, tako da uzmeš drvo, odsečeš, dođeš, greješ se, ne koštate u fazonu ništa. Gostima je na raspolaganju i frižider. Da, sve je to tu, sve je tu u funkciji jedno i drugo i treće, sve to po želji gostiju. Prilazimo još jednom objektu koji u stvari objedinjuje više vajata i bačvi. O čemu je reč? Reč je o tome, pošto je ovo isto ambar vajat, on je dimenzija 3x2, njega smo preuredili da bude kupatilo toalet za celokupan smeštaj što se tiče mog etno sela.
Imamo veš mašinu, mivaonik, normalna stvar, bojler, tuš kabina, bez šolja, sve ono standardno što je normalno u današnjem Vremenu. Spolja kao da smo na selu, a unutra kao u hotelu. normalno. Srđane, stvarno ste napravili jednu unikatnu smeštenu bajku. Da li su i cene bajkovite? Pa cene variraju, pa hajde da kažemo ovako, 2000 dinara po osobi sa noći Ta priča. Inače, Bajka sa srećnim krajem. to je ekstra, da kažem, ponuda, međutim, zavisnosti od osoba kako dođu, možda to bude i još niže, možda bude i na poklon i tako to. I takav aranžman se desi. Pa normalna stvar, kako ko bude pristup prema nama, tako mi uzvratimo. Siguran sam da je i najmlađim gostima ovo baš privlačno. Za decu gratis, uvek. Stvarno, Da. svaka čast na tome. Pa mi smo dobrodušni, zato se izdvojava Mali Čkaj raj. Da li radite cele godine? Pa obično radimo proleće, leto i jesen. Međutim, imaju neke kad su grupe i kad bude tura, pa to se izađemo u susret. Videli smo da ste opskrbljeni modernim tehnologijama. Da, ima internet, tako da je obezbeđen i internet, pa ima sve u fazonu, što treba da ima. Sve zavisnosti savremenog doba. Baš tako. Ko su vam najčešći gosti? Pa većinom porodični. Tako da nam oni i ostaju prijatelji, ko jednom dođe, uvijek nam svi vraća. Tako da malo nam sad, pravo da ti kažem, nemamo vremena za mnogo drugih gostiju, tako da ovi stari se stalno vraćaju i mi smo se prijatelji i tako da nam dođe kao porodica. U prošloj epizodi smo predstavili gastronomsku silu domaćice Dobrile i njenih unuka koje su spremale svadbarski kupus od namirnica proizvedenih u okviru samog domaćinstva. Ovoga puta je ugostiteljsku umeće preuzeo muški deo Čkajinog malog raja. Domaćini, šta to moje oči vide? Pa ovo ide za dobre goste. To smo mi. Normalno. Da se niste prevarili. Teško da se prevarimo, jer iskustvo nam daje do znanja da ste ipak vi pravi, što bi rekli. Prasence je skroz domaće. Da. Postoji kao deo vaše ponude. Da, uvek. Svake nedelje to radimo i, što se kaže, za prodaju na krčmu i druga stvar, za naše goste verne koji nas obilaze i budu naši. Eto, to je to. Tu mu je taj glavni otez. Drakče, rekao bi da je taman ima oko 30 kila. Odlično, baš tako. Prva klasa. I hranjeno, Hranjeno, to se zna normalno, koncentratom i našom domaćom hranom, kukuruzom i nemamo tu šta da kažem. znači ukus. Ukus prvoklasni, vidjet ćete i probat ćete to. Srđane, ovakvu pekaru zovete mangalo. Da, naše mangalo. Mangalo je napravljeno, to je moca sa zido, obložen sa kamenom, koji je iz manastira Studenice, tako da je napravio malo tu draž, ujedno tu prostor za dva brava, to jest dva, nebitno da je prasi ili ti jagnje, i to je to. I po želji gostiju, kad naruče, sačeka ih sve spremno. Uvek da. Poznavaoci to već znaju. Naruče subotom, petkom ili šta je već, kilo, dva, nebitna stvar. Ja im to spremim u paketima i onda dođe i svako čeka to vruće da bude negde oko 13-14 časova, tamo onda bude za ručak. Ozbiljna priča. Lepa je. I svi su zadovoljni. Dobrila, hoćemo u peć. Ajde, ćete vas, Velja? Ajde, polako, okreni se u krug, tako. Pazite na vatru. Polako. Pazi, polako. Odlično. Tiha vatra, jedno, boga mi, 2,5 do 3 sata možda skuva. Ali bude bombona. Tu je neizostavna ljubav prema kuvanju. Ljubav. Učite od bake. Da, uče moja Obavezno. Najboljeg učitelja imate. Jeste, moje unuke hoće da me poslušaju i one rade, slušaju me. Da, evo, vidi. Moje zlata, to su moje zlata. To su moje zlatna deca. Izbor ćumura je posebno važan za pripremu ovakvih stvari. Da. Čumur nije iz naše opštine, već je iz Brunske opštine, inače mesto se zove Žunje. Ono je poznato po čumoranama. Dobra je stvar u tome što mi pravimo i tu burad od te građe. Kod nje se koristi građa, to je drvo za čumur od hrasta kitljaka. Dobro. Koji je fenomenalan i za vino, i za rakiju, od buradi kad se pravi, i za pečenje brava, koji ima specifičan špek. Ima taj sistem kako oni to rade.
ne bi da otkrivaju oni meni te ideje, možda bih i ja ukrao tu ideju, a inače, Srđane, moramo kasnije da ga proverimo. naravno, za nekih 4 sata tu je to. Čkain Mali raj ima veliko srce. Ovo domaćinstvo je jedan pravi mikrokosmos uživanja. Pozivamo vas da ga doživite, a sve što vam treba je na tabli ispred vas. Etno selo Čkain Mali raj nudi pregršt sadržaja, kao što je zov vrt sa autentičnim rasama divljih životinja, ribnjak, obilazak drvodeljačke radionice, Čkainog malog pčelinjaka i obližnjih lekovitih izvora vode. Međutim, ključni sadržaj ovog domaćinstva, kao i same župe, su vinske ture, posebno kada su upriličene kod domaćina malih vinarija. Domaćine Srđane, vinograd kao da je posut zlatom. Pa to je ta draž naša u župi koja pravi ta vina koja ne može župa da opiše drugačije. Župa je poznata po tome. Kao i moj prijatelj sa kojim imam saradnju, em što mi je prijatelj, em je veliki vinar, to jest kvaliteta su njegova vina, to su braća Cvetković, to jest njihova vinarija Cvetković. Ja sam sa njihova vina prezadovoljan, kao i moji gosti, moje mušterije u mom malom raju u Trnavcima. Dobar dan, domaćini! Dobar dan, dobrodošli u župu. Bolje vas našli na najlepšem radnom mestu. Mogu da zamislim kakva su vina kad su boje ovakve. Koje sve sorte gajite? Konkretno je ovde tamljanika u pitanju i vidite kako su se ovde jesenje boje onako lepo poigrale. Nalazimo se negde na oko 250 metara nadmorske visine, što je vrlo povoljno za uzgoj grožđa u župi. Ovde kreće naša priča, dakle u vinogradu, ne u podrumu, jer sve zavisi kako grožđe uđe u podrum. Ako je grožđe kvalitetno, dobro, ima potencijala da napravimo dobro vino kroz sve procese koje treba da ispoštujemo u podrumu. Kažu da je ova godina za lozu bila fenomenalna. Je li to istina? Jeste, godina je bila izuzetno dobra. Idemo da vam pokažemo dalje gde nastavljamo put našeg vina. Porodične vinarije su najlepše. U okviru vinarije je i manji vinograd. Jeste, parče malog vinograda. Ima i Prokupca i tamljanike pola-pola, da kažem. Ove godine ste se ponovili sa opremom. Jeste, ove godine smo, da kažem, podigli i proizvodnju, tako da smo uložili ove 2 nove cisterne, koje su zapremljene po 5000 litara. Takođe smo uložili u chiller, to je uređaj koji nam pomaže da rasladimo vina prilikom vrenja. Ta faza je već prošla. Jeste. Sljedeći korak je bistrenje vina, nakon toga bistrenja i nakon odležavanja vina i dalje u inoksu vino može da se puni u boce. Glupo je i da pitam, ali ko vam je pravio burad? Da, Skaja je naš dugogodišnji partner, on nam proizvodi burad. Ove godine smo dobili par novih. Evo, tu je gotov proizvod za vinariju Cvetković i znači urađeno je bure 225 litara, barik bure, od čistog hrasta. Ivice, kaži nam koliko vina i koje sorte ovde leže. Trenutno imamo 11 punih barik buradi. Tu nam odlažava Ferdinand. To je kupaža 3 sorte grožđa, Cabernet, Merlot i Prokupac. I on trenutno boravi 18 meseci ovde u ovim našim buradima. Otvaramo kovčeg sa blagom. Jeste, kovčeg sa našim blagom. Šta su blaga, bolje reći, brendovi vinarije Cvetković? Trenutno što se tiče našeg blaga, u podrumu proizvodimo tamljaniku čisto, sortna, da kažem, tamljanika. Imamo jednu lepu kupažu pod etiketom Ferdinand, to je kupaža Cabernet Merlot Prokupac po 1/3. I imamo još jednu roze kupažu pod etiketom Rozen, to je kombinacija Merlota i Prokupca. Dakle, naš je koncept da bude naše autohtone sorte u svakoj boci. I čuo sam da se autohtone sorte vina najbolje slažu uz lokalnu domaću kuhinju. Jeste. Srđane, reci Cvetkovićima šta nam je na meniju, pa da nam upare za degustaciju.
Pa evo ja reći ću, spras je glavno kao jelo, inače sadborski kupus, pa sad da sve neka kaže šta treba. Dobro, ako ćemo po redu, onda ja bih krenuo prvo sa tamljanikom, sa rozeom i večer bih završio sa crvenim vinom. A da krenemo mi odmah sa tamjanikom. Naravno, tamljanika zova. Zašto zova? Prva ta neka, da kažem, konzumiranja i te prve probe, prvi komentari su bili u čaši zova. Župa generalno daje malo više zove u tamljanici. I tako se sama po sebi nazvala u početku. Inače, vinarija je Cvetković, zaštitni znak, odnosno logo vinarije je Ramonda, cvet, opet, i to nam je neka asocijacija bila dalje za imena etiketa. Evo, zova zove da se proba. Zvuči poetično. Da. Evo, Srđan, izvoli. Hvala. Malo da je promućkamo. Ovako. Živeli domaćini Cvetković. Živjeli? Uzdravlje, Srđane. Prvo malo da je pomirišemo. Naravno. Ajde vi sad probajte da li uopšte ima zove u vinu. Stvarno se osjeća zova. Da, to su zapravo prirodne, da kažem, arome u vinu. Hajde da je probamo. Ajmo, živjeli. Živeli. Živeli. Jeste tamjanika. Jeste. Inicijalno. Ali kad po nepcima krene da igra. Jeste. I kako počne prvi gutlji da se spušta, zaista se osjeća zova. Pa jeste, zova je i od početka, i u mirisu, i onda kada se vino pije, bitno je da prati miris, ukus i taj završni, da kažem, aftertaste. A posle kad vas opali Ferdinand, ne pomažu ni matadori. Srđane, kako ćemo da se izborimo? Nikakav problem nema, vidjet ćemo večeras. Pa da hvalimo Cvetkovića. Treba čovjek samo da se prepusti. Nema šta. Živeli još jednom. Ajde, zdravi. I hvala vam na druženju. Uvijek ste dobrodošli. Evo sad ću da pogledamo, da vidimo da li je brav pečen. Drakče, lepo se iskvarcovalo. Boja je izuzetna. Ja mislim da za jedno pola sata će da bude to gotovo. Ali ste namestili ćumur, tačna temperatura. Jesam. Koliko otprilike? Oko 400 stepeni. 400 stepeni. Evo, pogledali smo između butova i između plešaka kad nema krvi i to znači da je to fenomenalno. Evo, vidite. Izuzetno. A repić bi već sad mogao da se proba. Može, evo, izvolite. Aj odmah da ga maznemo. Evo, sad. Evo, izvolite. Odmah ću da probam pred kamerama. Može, zašto da ne? Stvarno je rešpečen. Jeste. Drakče, moram da vam čestitam. A nema na čemu. Domaćini Čkautovići, stvarno ste nas na najlepši način upoznali sa iskonskim gostoljubljem naroda ovog kraja. Predamnom su 3 generacije vaše porodice i to ima posebnu vrednost. Da. I to se širi kao jedna lepa priča. Kako ste došli na ideju da otvorite vrata vašeg velikog malog raja? Pa vidite, ovako, pre 5 godina smo mi to počeli da radimo etno sela, pošto radimo u Srbiji celoj. Radili smo prvo buradi, bačve za vino i za rakiju i onda smo došli do ideje da možda napravimo kućice, od tih kućice za spavanje, za džakuzi, saune i onda smo, ajde da odlučimo da napravimo, pošto radimo svuda, da napravimo i nama, u našoj župi, da imamo šta da pokažemo u župi, u našem kraju gde je stvarno poznata župa po grožđu, po vinarijama i ono. I sa suprugom smo i sa sinem i sa mojom porodicom kupili plac i onda taj plac smo proširili i počeli da radimo bačve, bungalove i tako to. Srđane, da te pitam kao predstavnika srednje generacije, kako reaguju gosti posle prve noći provedene u bačvi? Da li se na neki način više spoje sa prirodom? Pa da, to je spoj koji je neki urađen baš kako treba po našem, pošto je župa poznata po mnogo ima vinarija kod nas otprilike negde 80 i nešto, 90, nebitna stvar u tome. Sada kad se sklopi priroda sa bačnom, to je sa drvenim buradom zapremne koje su kod mene nekih 10.000 litara i koja se iskoristi u namenu i svrhu za doček, za gostoprimstvo, kao biti dnevna soba ili soba za spavanje, to je nešto koje
baš se slaže, baš se rimuje. I druga stvar, te bače i zovu kao podne bače. Možda i malo i opije onaj, kako da kažem, prerađeni drvo iznutra, ali su fenomenalni i ljudi su prezadovoljni. I svi vole spavanje u bače. Ma spavaju kao male bebice. Vaše domaćinstvo ima svetlu budućnost. Miljana, da li sebe vidiš kao deo malog raja? Vidim sebe ovde i voljela bih da nastavim ovim poslom. O čemu maštaš? Šta bi promenila? Koji su tvoji planovi? Pa po meni fali jedno igralište veće za decu i jedan restorančić za hranu. Da, lave. Videli smo danas da su ovde uvek aktuelne vinske ture. A da li su samo one dovoljne da privuku goste? Da. Pa gledajte sad, kod nas imaju ovako manifestacija koja je poznata, to je župska berba. Znači, to je poznata već godina unazad, da ne kažem, ali i preko 60 godina. Međutim, sticam okolnosti, recimo sada prošla župska berba, kod mene je došao, ceo kapacitet je bio pun gostiju. Ima i još jedna priča koja je sada gde 6. ili 7. godina zastupljena, to je vinska trka, gde su došli isto iz mesta Loznica, Valjeva, pa za nešto skupljeni. Sve su to mlađa generacija, ali su sasvim korektni, prijatni za saradnju. Onda imamo grupe tu koje se prave po pitanju tih vinskih, koji dođu drugari sa kvadovima sa raznih strana ti skupovi. Pošto moji drugari odu kod njih, im uzvrati na toj meri i tako se naprave ti kapaciteti da budu njih 20-ak. Imamo lepu ovdje jednu stazu koja traje nekih 2,5 do 3 sata. Imamo neke bače naše koje smo odradili usput kao tipa odmora u kojima postoji rakijice ili nešto za piće, za sveženje. I onda na kraju dođu kod nas na prenoćište, jelo, muziku. Ta priča je u stvari najatraktivnija. Najzanimljivija, da. Čkajn, Mali raj, dragulj župe koji neguje toplinu i gostoprimstvo. Ako želite pravi odmor, onda je ovo definitivno mesto za vas. Broj za rezervacije je na ovoj tabli. U prošloj epizodi sa Baka Dobriline trpeze smo probali predjelo od domaćih đakonija i svadbarski kupus, koji bi slobodno mogao da bude u postavci nekog etnogastromuzeja kao eksponat, esencija svadbarskog kupusa. Sada je došao na red beli mrs. A mimo toga je greota da je uzeti kajmak. Da, i sira. Da. Po želji. Dobrila, to je od ovih vaših. Od moje kozice, Parčence sira i ovako ću viljuškom kajmak. Vidim da je mlad. Da. Zanimljivo je da se ovo jelo i pre 100, 200 godina. Da. Jel tako? Jeste. Naši stari su jeli. Sir, kajmak. To je bilo možda i... Tušija proja, to je bilo... Možda jedino jelo. Da demistifikujemo malo proju sa kajmakom. Da, ako, probaj, lepa je. Jel se razlikuje od kraljeg sira, kajmaka? Jel se razlikuje? Najviše iskustava imam sa kajmakom iz zapadne Srbije, jer mi je i dedovina iz tih krajeva. Kajmak s vrućom lepinjom iz furune. Da se ovi moji zemljaci ne uvrede, a vaš je lepši. Jeste. A na nju, Srđane, da nadovežemo vinsku priču. Cvetkovića. I oni su rekli da je za predjelo neprikosnoven roze. Jednostavno, to je ovaj roze. A to je rozen. Da, to je za blago, što se kaže, umereno, to meze, što bi rekli ovako. Onda da nazdravimo sa rozeom, pa da idemo dalje. Ajde. Domaćini. Živi bili, srećan sastanak. Devojke, živele. I dobro ni došli opet. Bolje vas našli. Odlično ide uz predjelo. Sjajno spajate vašu gastronomiju sa ovim flaširanim grožđem. A to je za seoski turizam župe zakon. Baš tako. Prenesite Cvetkovićima sve pohvale za roze, odnosno rozen. Roze. Ajmo onda u zen. Dobrila, ako se slažete, da malo pohvalimo i domaćinove specijalitete. Nemam ništa protiv. Jel tako? Ništa protiv. Drakče. Molim. Stiglo nam je pečenje. Iskreno, jedva sam ga dočekao. Izvolite, služite se. Probaj. Evo, vidim ovo parčence. Rekao bih da su rebarca. Pa jeste. I to ovako treba da izgleda. Jeste. Da ima malo malo meso, a ne da bude čisto suvo ili skroz mas. I ni na šta ne liči. Nije ništa. I poseban ukus ti daje. Probat ćete sad pa će vidjeti. Evo ga.
Retko imamo priliku da se gostimo pečenjem koje se proizvodi u samom domaćinstvu. To je velika vrednost jer toga sve manje i manje ima. Budite svesni toga. Domaća, prirodno proizvedena hrana u seoskom turizmu uskoro više neće postojati. Nažalost. Niko neće da radi. Niko, pravo ste. Da probamo mi prasence pa da se hvalimo šta smo jeli kad se vratimo u Beograd. Da napadnemo ovaj deo o kome ste pričali. Kao kad nož ide kroz puter. Pa ovo se već topi. Da. Sad i da probam. Šta kažete? Nisi trebao da prokomentarišeš ništa. Bože dragi, šta da vam kažem? Nama ništa. Rajska hrana u Čkajnom raju. Reći ću vam samo jedno. Vidimo se opet za 2 nedelje. Hvala Bogu. I emisija kaže lepše od Pariza. Jel tako? Ma kakav Pariz. Ništa, otpada. Župa je čudo. Mi što radimo sve od srca. Sve. Sve od srca i to je naša najbitnija stvar. Uz pečenje narod voli da popije ili ružicu, to je roze, ili ti belo vino. To je to. Ali ono što je najvažnije danas u svemu što smo doživjeli i okusili je vaša ljubav. Da. Goste dovodi ljubav prema gostiju, povlači sve drugo, je li tako? Gostoljublje. Gostoljublje. Baš tako. Živeli u to ime. Živeli. Ajde. Živi bili. Dobro nam došli i bolje da nam dođe to. Opet. Čkautovići, domaćini moji dragi. Ovo što ste mi priredili u ovom vašem malom raju, Da. kako ste ga nazvali, Da. je nešto što ću pamtiti za ceo život. Hvala Bogu. Sećat ću se i pogleda sa ove kule i svega što smo obišli. I na kraju samo mogu da poručim da budete ponosni na ono što nudite gostima, jer to ima svetlu budućnost. Da. Jao, pa šta je ovo? To je torta. Ispratnica za vas. Bilo nam je drago. Tortu imate sa imenom vaše emisije. Jao! Koju će da ponesete sa vama i pamtit ćete nas po lepim utiscima. A i mi vas. Jel stvarno tako bilo? Tako je bilo Hvala vam ekstra. puno. Meni će biti žao da probam. Ako čuvajte. Napravit ću joj posebnu vitrinu. Da, zaledite. Eto tako, potrudili smo se, bilo nam je drago. Jesu li je unuke pravile? Da. Izvolite. Ekipo, čuli ste, nema ništa od torte. Važi. Ako, neka vam je prijatno. Bilo nam je drago, ne možemo da vas zaboravimo. Želimo ponovo da dođete, ali u nekom lepšem vremenu. Da. Sad je bilo kiša, malo umetanje, ali opet, mislim da je lepo ispalo. Vidimo se uskoro. Sve najbolje. Ćao. Hvala vam. Hvala vam na svemu. Vidimo se ponovo.